Ciao, sono Matteo sul canale Srpski Gamer. I ljudi danas igramo Roblox neki new YouTube, ne znam ja kako se zove, neka mapa, tako da gledam nešto. A ne znam kako se zove mapa, pa hajde da počnemo. Ovdje ćemo to kliknuti. U stvari nikad i prije nisam igrao ovu mapu. A sve ovo... What? Ovo neke pesmice. I sad imamo... Ali bre, ne mišljeno... Ovo sigurno možemo da se gradimo zid. Ali čak, prvo nalazimo pare i beži na mene. Aman, izlazi bre. Aj sad, ajde. Ajde da ti raskomendam pepsim. Sama. Brate, gdje nam druga noga? Idemo, okrećemo. Idemo prema onom, da vidimo da je ono zatvara. Helenko, aha, to je novo. Se dobro. Lesbijanko. Brate, ovaj bogatý bar. Čekaj. Što? Armor. Brate. Ne, možemo uzeti. Hoće ovo. Ne. A ti si veliko znači... Nemoj. Kako se god zvao. Imamo 85. Nemam ništa. Imam. What? Dobro. Pelji se pre mene. Dobro, srpski gamer. Ja sam krajnji šefa. Ja, menjem. Ja, ovdje. 300. Šta je ovo? 45.000, brate, ali mi dažeš. Umega. 80, 380. Ajmo ovo za 5. Evo sam nešto oči. Uključ. Kako dobro ne izgleda. Da. Jes. Ovo je dobro ovaj sa. Neki se štić kako dobro. A čekaj, koliko ovo oko da je? 10. 10. 25 ukupno zarazano. Super! Imamo malo da spočetamo da imamo down. Samo.
Evo isto koji mi. Ne sve. I tamo kod ovoga i nećemo. Kod ovoga helijemka. Jao, jabuka. Idemo. A u ovom slučaju. U jezerce zavađeno. I tamo kako ne predaje blago njemu i ovo ne. Brate vas zaštiti. Ajde toga, mislim. Ajde. Ajmo ono tamo da završimo. Sad sve. Završimo epizodu. Ajde. Brže. 1000. To, idemo. Idemo i pa. Idemo. Što sam sam uradio? What the? Jej, ovo kocke. Vestit. Jeszcze. Koc. Nie znam, sprytnie. Dobra. Monarch się idę na który. I forgot. Yes, of course. Będziemy chwilkę na pana. Jest. Wszyscy są ovdje zaštitimo vrata 2,1. Ovdje 5. Ne pojim šta. Imamo 8,5. 3,1. Ajmo pesmice, ajmo hormon. Sad jako kurhozi. Ne znam, ja. No. Gan bombu. Nikom. Modeli možemo staviti. Čak, šta je ovo? Ne znam, ali malo je dobro. Svaka čast ima što izmislili Roblox i bacili YouTube. Aha. 8,5. Yeah. Imamo tako film. Idemo da se vratiti, idemo tamo da sve dok vidimo osnovno tamo Helijemka naravno. Tako Helijemko. Mogu to. Helijemko se zaštiti. I on počeo tamo da vrati. Pa ja sam sa ovog drveta YouTube. Onako jabuke. Sa ovog YouTube jabuke. I ovaj se zaštiti. A ništa mene ne sprečava. Ajmo. Jeha.
što mi ovako izgleda? Sad mi je ovako izgleda. Nije pa YouTube. Vidimo skok s jednom nogom. Skok s jednom nogom. Ne znam ako je nekada pogovala da... Idemo, jej, sad mi imamo. Zašto sam ne skupim? Ajde, ovo ćemo da snimamo u 2 epizode. I to je to što se tiče ove prve epizode ovog, nemam pojma kako se zove mapa. Nastavit ćemo je sutra, normalno. A ovaj video će izaći sad uveče. I čao!